Vitori, nisi imao minutažu koju mislimo da si zaslužio da imaš. Međutim, sve to tamo posle se isplatilo u Fenerbahčevu kada si otišao kod Željka Obradovića. Dobio si u jednoj sezoni titulu MVP-a Evrolige. Koliko ti to znači i da li je to možda po tebi najbolja tvoja sezona koju si odigrao? Da, pa sigurno ja sam iz Zvezde sam došao 2010. smo igrali na svetsko prvenstvo. Potpisao taj petogodišnji ugovor sa Vitorijom, jer oni su poznati po time da, po tome da ulažu te mlade igrače. I kasnije ima milion primjera da su svi ti silni igrači koji su igrali u Vitoriji, KHL Borac se posle zvala, otišli u NBA, što je meni bio cilj. Ali Duško je Ivanović tamo bio trener koga ja izuzetno cenim i kao trenera i kao čoveka. Samo imao drugačiju filozofiju, prve dve godine ono nisam igrao. Čak i ako tvrdim da sam mogao. I okej, ja sam tu pravio neke, imao sam ja te neke svoje bubice. Proigrao sam konačno kod njega treću godinu, da sada ukratko to ispričam. Ali eto, posle toga su njega smenili. I to je nevratno da uvek u karijeri, tamo kad me nešto krene, uvek nešto mora se desiti. Da li ta neka sitna povreda ili promene trenera. Kasnije, odlaskom u Fenerbahče, sve se onako, da kažem, konačno otvorilo i došao sam do izražaja, jer pre nego što sam potpisao za Fenerbahče, čuo sam se i vidio sam se sa Željkom i tačno mi je objasnio šta hoće od mene. Ja sam to, naravno, oberučke prihvatio i bio sam dve godine. Prve godine opet je onako bila na tranzicija, bilo je dosta nervoze. Ispali smo odmah u prvoj rundi Evrolige, tako da izgubili smo kup. Osvojili smo tu titulu, da kažem, što je jedino bilo dobro te godine i posle toga smo napravili mnogo bolju ekipu i bili smo konkurentni za Final Four. I ja mislim da je ta godina moja najbolja što se tiče košarkaški, gde sam stvarno onako konačno, opet da kažem, došao do izražaja i pokazao sam da jednostavno, da sam igrač koji mora da bude na terenu i da igram sa loptom, jer te neke epizodne uloge mogu da odradim, da odigram, ali to nisam ja. I Željko je to prepoznao, dao mi je slobodu i mislim, neću kažem, ja sam mu zahvalan na tome, da ne bude fraza da se stalno sa svima zahvaljujem. Jednostavno, to je neki način posao. Dosta sam naučio, kako se zove, kod njega, jer on je, mogu kažem, naš najbolji trener, najtrofejniji trener i dobar čovek i svako, svi ti njegovi igrači od kojih sam ja poslovno čuo i raspitivao sam se kad smo pričali kako je da je na terenu dobar i van terena, što je veoma retkost, jer na kraju dana treba da pokažeš tu neku ljudsku osobinu, ljudsku veličinu i zbog toga svi igrači vole i cenu. Imao si priliku da radiš sa našim najboljim trenerima, to su ujedno i najbolji evropski i svetski treneri, sa Dudom Ivkovićem i sa Pešićem, sa Ivanovićem, Bradovićem, sad i sa Saletom Đorđevićem. Zato sam se malo tu potrošio dosta. Moram samo napomenem da mi je ovamo, kad sam bio u Fenerbahču, pošto sam ja, to je drugačije sad kad gledam, kad uporedim, kad napravim paralelu NBA i Evropa. Ja sam prvi put počeo ozbiljno da radim teretanu kad sam došao u Fenerbahče, jer mi nikad nismo imali ni vremena, jer ono završi se sezona gde god igraš, Zvezda, ne znam, Španija, Italija, ti imaš 10 dana slobodno, odeš na more i odmah kreće reprezentacija. Tako da niko od nas nije imao toliko vremena da radi na svom telu, što je ono katastrofa za taj NBA, recimo, i to sam ja ostavio na svojoj koži. Tako da sam počeo prvi put ozbiljno da radim teretanu kad sam došao u Fenerbahče. Jer sam ono sa... To sam tek kasnije shvatio koliko je to bitno u Americi i u NBA-u. I moram da napomenem ono Batu Zimovića, iako mi je bio trener 2009. u reprezentaciji, sa njim sam dosta onako... Neko šarkaški, mislim, napredovao sam dosta fizički, dosta mi je pomogao na toj fizičkoj spremi da svoje telo dovedem, da ličim na sportistu, jer svojim
jer me stalno sve izezio kako on, kad sam bio klinac, znaš, nemaš nijedan mišić na telu, kako ti možeš da igraš košarku. Tako da, ovaj... Znamo svi kakav je Jokić bio kada je pa da, otišao. Pa ovaj, jednostavno, eto, moja genetika nije baš takva da budem te vretenaste građe. Bog mi dao talent koji sam, ono, uspio da iskoristim. Ali, eto, ono, čovjek se uči dok je živ i drago mi je što sam to sve shvatio na vreme, da stvarno bez treninga, i to sam se lično uverio kad sam otišao u Ameriku, da igrač može da bude talentovan koliko god hoće, to je prolazno i trenutno. Najbitnije je taj kontinuitet za karijeru profesionalnog sportiste, da bude što više godina u vrhu. Čak ni te titule nisu toliko bitne koliko je bitan taj kontinuitet što sam napomenuo, da budeš u vrhu, da se takmičiš svake godine sa najboljim igračima, da se dokazuješ na svake godine i da probaš da nadograđuješ svoje nedostatke, svoju igru i recimo to je to.